Fitnes sprave i sportske rekvizite na otvorenom prvi su isprobali predstavnici grada i direktor javno-komunalnog preduzeća Lisije. Nažalost, u današnje vreme, ukoliko imate dete ili ukoliko sami želite da se bavite sportom, to nije moguće ukoliko nemate para da platite. Evo, danas se sve plaća, pa i treniranje. I zato je veliki značaj ovakvih projekata da naši sugrađani i njihova deca mogu besplatno da se rekreiraju i da treniraju. Grad se zaista svojski trudi da iz svih raspoloživih sredstava pomogne razne projekte koji imaju i direktni i indirektni značaj za naše sugrađanje. Sogaz kao društveno odgovorna kompanija i ovim igralištem koje će biti dostupno svima i besplatno za korišćenje podvlači značaj učestvovanja u socijalnim projektima kakav je realizovan u Petrovaradinu. Mi smo kao socijalno odgovorna kompanija. Smatramo da je veoma bitno učestvovati u socijalnim projektima i u ovom projektu za rekonstrukciju igrališta i time da obezbedimo sigurno i bezbedno mesto za rekreaciju. Ono što je ranije bio slučaj da u onim delovima koji su bili uvek komunalno opremljeni, oni su dobijali, ajde da kažem, i preko toga što im je potrebno i imali su sve. Ovakav odnos, kao što je i sada započet ovde u Petrovaradinu, nastavljamo i ostalim mestima gde god je to potrebno. Posle otvaranja sportskog igrališta prisutni su obišli i spomenik streljanima za domovinu 1914. Posle sređivanja i čišćenja prilaza Svedok istorije biće dostupan posetiocima.